zovem se Dušan Barac, živim u Beogradu, imam 45 godina, a radim kao vozač. Moji problemi sa institucijama ove države počinju 13. juna 2017. godine, kada sam probuđen oko 11 sati uveče od strane policijskih službenika, policijske stanice Vračar, koji su mi došli na vrata po prijavi tadašnje supruge, da sam hteo da ubijem svoju decu. Začeo sam lupanje na vratima, ustao sam, otvorio vrata, video policiju koja me pitala šta je to radim, o čemu se to radi, ja zatečen, niti sam hteo koga da ubijem, niti sam hteo šta da uradim. Tu se objašnjavamo ko šta, gde, ubrzo u stan dolaze supruga sa dvoje dece, za koju sam ja tada mislio da je u bolnici sa najstarijim sinom, koji je trebao da bude operisan zbog problema sa nogama, koji je inače invalid. I tu kreće polako da se odmotava to klupko, ko šta, gde, s kim. Policajci su bili izuzetno profesionalni, korektni. Patrola policije su povraćali, dakle, je postupila profesionalno. Vrlo brzo su videli i utvrdili da od toga nema ništa, da je prijava lažna. Suprug je ponuđeno da bude odvedena i u sigurnu kuću i da je isprate i da ona je to sve odbila. Pitano je da li je ikada bilo nasilje u porodici. Odgovorila odlično da nije, kao i što nije. Da li sam ikad bio nasilan prema bilo kome, da li pijem, da li zdrogiram, da li imam oružje, da li sve negativno odgovorila. I posle 2,5 sata posle više kontakata sa dežurnim tužilaštvom, policija odlazi, upućuje je na parnicu i da uz savjet da svoje probleme, ukoliko ih ima, rešava na način na koji bi trebalo, a ne na taj na koji je ona pokušala. Posle, supruga posle toga ostaje, djeca ostaju naravno kući, ona ostaje, mi pijemo kafu. Ja zatečen svime, pitam je o čemu se to radi, zašto je to uradila. Odgovori su bili konfuzni, nisam hteo uopšte da potenciram bilo kako dalje priču. Posle par dana dobijam poziv iz SUP-a Vračar, dam izjavu u vezi tog događaja, odlazim u SUP-a Vračar, misleći da ću da dam izjavu u vezi tog konkretnog događaja koji je bio, jer drugih i nije bilo tamo. Tamo mi saopštavaju da je njima, što se tiče toga, sve jasno, da tu nema ništa, međutim, pitaju me šta ćemo s ovim ostalim. Kojim ostalim? Kaže, pa vaša supruga je bila ovde i rekla da ste vi, pa unazad ne znam koliko godina, radili to, da ste i ovo, da ste i ono. Ja zatečen svime, demantujem, nudim objašnjenje, nudim dokaze, zatečen sam u šoku, ne znam šta da kažem, ne znam kako da se ponašam. Nekoliko sati sam davao izjavu i napuštam SUP Vračar. Posle toga dobijem poziv Centra socijalni rad Vračar, koji su dobili obaveštenje od strane MUP-a da o događajima koji su prethodili. Odlazim u Centar socijalni rad Vračar, gde počinje agonija, gde počinje mrcvarenje, gde počinje da se dešavaju stvari koje ne bi smeli i ne bi trebali. Meni je pravo sa vrata već bilo jasno da tu razgovore nema, da su oni već unapred oni znaju, iako nismo obavili nikakav razgovor, iako se do tada nismo viđali, iako ne znaju niko sam ni šta sam. Oni se već ponašaju kao da sve znaju i od navoda prema onome što su navodno dogodilo, prema onome što se navodno dogodilo, oni se ponašaju kao da su to konkretno neutvrđeno i da je to već presuda donešena, tako i ponašaju. Ne dozvoljava mi da govorim, ne sačinjavaju zapisnike, ne zbunjuju pitanjima, sugestivna pitanja. O tome sam pričao na mnogo mesta i pisao o tom njihovom radu, jeli? I tada dolazimo, da kažem, u taj neki inicijalni sukob, jer ponašanje
radnih centra socijalne rade je bilo zastrašujuće, gde oni meni unapred govore kako će oni dati i kakvo će mišljenje dati sudu i upućuju nas na i mene i suprugu na pokretanje tužbe, na što ja odbijam i govorim da neću da tužim nikoga ili mene pada napada da se vučem po institucijama i da je to sve jako lako rešivo, samo kada bi imali priliku da se to jeli reši, na što oni ne, oni se drže protokola, šablonski postupaju, iako je svaki slučaj za sebe, jeli, ne može se šablonski postupati ni u jednom postupku, jer svi su ljudi različiti, samim tim je svaki postupak različiti. Ne, oni su isključivi po tom pitanju. To se kasnije prenela priča u tužilaštvo, gde sam pozvan od strane prvog osnovnog javnog tužilaštva da dam izjavu u predistražnom postupku za krivično delo iz zakona sprečavanja nasilja u porodici, gde ja nemam apsolutno nikakvu predstavu o tome o čemu ću da se izjašnjam, niti znam svoja prava, niti šta kažem, probudio sam se jednostavno u tom košmaru, gde sam pitan 101 pitanje na koje sam jedini odgovor koji sam imao da mi je istinit odgovor, a to je da ne znam o čemu se radi, da ne znam zašto bi to supruga prijavila, zašto bi govorila stvari koje nisu istinite, osim da je u pitanju ili utjecaj sa strane ili da je tako naučena. Jednostavno, ja ne mogu da dokažem da nešto nisam uradio, kao što tužilaštvo ne može da dokaže da ja jesam uradio, ne postoji apsolutno niti dokaz, niti jedna poruka, jedan svedok, ništa, apsolutno ništa. I taj postupak traje već skoro 4 godine, na osnovu reči. Usput, sve ono što je navedeno u prijavi i policiji i tužilaštvu ne postoji u optužnici. U optužnici se navode totalno neke druge stvari koje su, kažem i tvrdim, samo na osnovu reči, jedno čvrsto nešto za što neko može da se uhvati, ali to traje godinama. Gde ja u stvari moram da dokazujem svoju nevinost, a tužilaštvo se ne trudi uopšte da dokaže moju krivicu. Znači, to je bukvalno na reč. Ja tu više ne znam kako i šta da radim. Prvog puta kada sam došao u kontakt sa radnicima Centra socijalni rad Vračar, koji tada nije bio u ovoj zgradi gde je sada, već u zgradi u Maksima Gorkog, meni je bilo jasno o čemu se tu radi i kako će taj razgovor da teče i uopšte svi budući razgovori. Inače, radni centar socijalni rad Vračar su se ponašali na način kojim nije dozvoljeno ni zakonom, ni pravilnikom, njihovim internim pravilnikom o radu. Postavili su sugestivna pitanja, trik pitanja, na bitno nisu obraćali pažnju, nebitno su isticali, kretali su od pretpostavki kao od utvrđenih činjenica umjesto da bude kontra, isključili su apsolutno pretpostavku bilo kakve nevinosti ili bilo kakve mogućnosti da ja uopšte govorim istinu. Na sebe su preuzeli posao za koji nisu ni obučeni, ni nadležni. Više puta su počinili krivično delo falsifikovanja službene isprave, davanje lažnog iskaza pred sudom, vršenje uticaja, trgovinu uticajem, i to su radili u kontinuitetu. Na moju primetbu, na primer, da oni to nemaju pravo da rade, i na moje upozorenje da oni krše i zakon i propise i uopšte bilo koje moralne norme, pitan sam da li sam ja pravnik ili vozač. Moja reakcija je bila da li ja moram da budem pravnik da bi znao svoja prava i da bi znao šta neko ne sme, šta sme da radi. Prosto, kakvo je to pitanje, da li sam ja pravnik ili vozač, kakve veze ima, šta sam, da nisam ništa na svetu, pa opet imam neka svoja prava, jeli? Uskraćivali su mi pravo da govorim, tim od 3 člana ili čak 4 člana, jedan me pita jedno, ne dozvoli mi da završim rečenicu i odgovor, drugi uskače, ja tada počnem da odgovaram drugom, onda me prvi vraća, čekajte, vi niste završili i vi skačete s teme na temu i tako, to su te neke tehnike manipulacije njihove, da vas izvedu iz takta, da vas bune, da vas lude, da vas iznerviraju, da vi eventualno odreagujete na neki način, da kada im to nije uspelo, onda su probavali sve druge moguće tehnike manipulacije, pa čak i uvreda. Kada sam tražio
par minuta dodatnog vremena da kažem ono što smatram da je bitno i da je važno i da treba da se čuje. Rekli su mi da nemaju oni vremena sa mnom da se bave, da ja nisam jedini, da na kraju su mi čak i rekli da koštam ovu državu više nego što vredim. Na tako nešto reagovao sam sa da li bi vi to smeli da ponovite pred novinarima, pred sudijom, pred bilo kojom drugom institucijom. Oni su to shvatili kao pretnju i rekli su nemojte da nam pretite. Ja sam rekao ovo, zbog ovog načina na koji se ponašate pre meni i pre moje deci, završit ćete i u medijima i na sudu. Rečeno mi je da ću na taj način sebe da uništim. Ne znam kako su oni to mislili da ću ja sebe da uništim, jer su oni ti koji uništavaju. Ne mene lično, između ostalog i mene, ali oni su ti koji uništavaju i roditelje i decu i porodicu kao osnovni stup društva svake normalne države, svojim činjenjem kojim je zakonom zabranjeno i svojim nečinjenjem koje im je po zakonu obavezno da čine. Dakle, u ovoj zgradi ovde prema vama se ponašaju tako da vi imate osjećaj da koštate državu više nego što vredite. Od strane izvršnog sudije, u postupku predaje maloletnog deteta koje je u tom trenutku bilo kod mene, konkretno ćerke, dolazi do sledećih problema. Izvršenje se sprovodilo i zakazano je bilo da se sprovede u Centru socijalne rad Vračar od strane tima stručnjaka, kako oni za sebe vole da kažu da su, a nisu. Gde ja dolazim u zakazano vreme sa detetom, tamo se nalaze radi Centar socijalni rad, policijska patrola Supo Vračar koja je dužna da obezbedi lice mesta i izvrši sudija sa svojim asistentom. I tada kreće problem. Naime, dete nije bilo spremno da pređe kod majke po svojoj sobstvenoj želji. Odbijalo je da pređe, da ode kod majke. Prvi postupak izvršenja je obustavljen. Drugi postupak je bio posle mesec dana, takođe u Centru socijalni rad Vračar, ista ekipa, ista meta, isto stojanje, gde je do predaje došlo. Ja sam predao dete majici i radnicima Centra socijalni rad, potpisao sam zapisnik, sudija konstatovao da izvršenje je obavljeno, napustili smo prostorije centra, zajedno svi, ja, sudija i policijska patrola, tu smo se rastali, doviđenja, i ja sam krenuo svojim putem, oni svojim. Napomenuo bih samo da su kasnije dete nije otišlo kod majke, Centar za socijalni rad Vračar je došlo kod mene ponovo, vratilo se, zbog čega Centar za socijalni rad vrši krivično delo falsifikovanja službene isprave, gde unosi netačne podatke namerno i svesno, s ciljem dovođenja tužilaštva i suda u zabludu, gde pišu da sam ja iz prostorija Centra za socijalni rad izveden od strane, uz asistenciju izvršnog sudije i policijske patrole Supo Vračar, što se nije dogodilo, apsolutno, to 100% neistina, nikada se to nije dogodilo, niti postoji taj zapisnik, niti postoji sudski svedoci, niti išta se od toga nije dogodilo. Centar za socijalni rad i majka podnose krivičnu prijavu protiv mene za oduzimanje maloletnog lica. Krivično delo oduzimanje maloletnog lica. I to je jedno u nizu krivičnih dela koje su počinili. Treće izvršenje je bilo vezano za sina mlađeg, gde sam naravno opet pristupio prostorije Centra socijalni rad Vračar i gde je u hodniku Centra za socijalni rad Vračar, gde smo čekali da nas prime u kancelariju, gde je trebalo i da se sprovede izvršenje kao i ova dva prethodna, u hodniku centra prilaze radnici Centra za socijalni rad Vračar u društvu policijskih službenika, policijskih stanica Vračar, bez izvršnog sudije, koji je dužan tu da prisustvuje, koji se nalazi u nekoj od kancelarija, ne znam tačno kojoj, i prave histeriju, veštačku histeriju, dete mi sedi u krilu, uplašeno, zastrašeno, drži se za mene u strahu, radi centar umjesto da ga opuste i da razgovaraju sa njim i da stvori jednu prijatnu atmosferu gde će dete da se osjeća opušteno i samostalno i svojevoljno pređe kod majke i ode sa majkom. Oni svesno
plaše dete, utiču na policiju, daju faktički naređenja policiji da oni meni oduzmu, meni naređuju da spustite to dete na pod, vi ne sarađujete, vi ometate, ja sam sedeo, dete mi je sedelo u krilu, držao sam ruke pored sebe, dete se držalo za mene, plakalo je, čak se i upiškilo. Da, znate kakav je to strah kad se dete upiški? Mislim, to nije malo dete od 3 godine, dete od 9 godina. Ali, Bože moj, tada ja upozoravam ljude da nemaju pravo da rade to što rade, da krše zakon, da jednostavno, pa evo, poznat vam je slučaj iz Blaca, videli ste kako se oni ponašaju, čak i kada ih snimaju. Sad zamislite kako se ponašaju kad ih ne snimaju. Zamislite kako se ponašaju u onim njihovim čumezima iza četiri zida gde se njima veruje na reč. Bespogovorno, bez upita, njihovu reč se slepo veruje i time dovode instituciju u zabludu. Zbog toga što je to neizvršenje tako sprovedeno nakaradno u hodniku centra, malte ne na stepeništu centra, i nije uspelo, ja sam kažnjen sa 200.000 dinara zbog navodnog ometanja izvršenja. Ni na jedan način nisam ometao izvršenje, ni na jedan način se nisam protivio, niti na bilo koji način sabotirao. Jednostavno, izvršenje nije ni moglo da bude sprovedeno jer dete svojom voljom nije htelo da pređe. A to je preduslov da se izvršenje i izvrši. A kako god okreneš, kriv si. Na reč. To mora da prestane. Jednostavno, mora da prestane to nasilje nad ljudima i nad strankama i korisnika usluga Centra za socijalni rad i institucija. Niko nije reagovao na to. Jednostavno, idu linije manjeg otpora. Obavešteno je i tužilaštvo, obavešteni sudija, pisao sam prigovor na rad centra, niko nije reagovao. Pričao sam svima i svuda o tome, niko nije reagovao. Pa, ko štiti našu decu od kriminalaca centara za socijalni rad? Ko je taj i ko su ti ljudi koji im to dozvoljavaju? I zašto institucije koje i te kako dobro znaju kakvim se metodama služe stručnjaci centara za socijalni rad to tolerišu? Zašto? Dokle? Kada? Odgovorno tvrdim za većinu porodičnih tragedija koje su se dogodile proteklih godina u Srbiji su što direktno što indirektno krivi isključivo stručnjaci centara za socijalni rad zato što svojim činjenjem nezakonitim i nečinjenjem onoga što im je dužno da čine, dovode do toga. Voleo bih da neko odreaguje, voleo bih da neko pretrese institucije, takozvane institucije, i stručnjake centara za socijalni rad, neko iz tužilaštva za organizovani kriminal, na primer, ili višeg tužilaštva koje je nadležno za to. Prijava protiv centara za socijalni rad krivičnih postupaka koji su ljudi pokretali ima bezbroj. Nikada niko od njih nije odgovarao za to. Niko nikada. Vreme je da neko odgovara. I vreme je da se to kolo vrzino u koje oni uvlače svesno ljude prekine i da se zaustavi ta spirala nasilja, to nasilje, institucionalno nasilje. Jer neće na dobro izaći jednostavno ovo. Svi sve znaju, svima je sve jasno, prećutno, svi klimaju glavom, znamo, ali niko ništa ne radi. Ja lično sam razgovarao sa nekim bivšim sudijama, sa nekim bivšim i sadašnjim radnicima centara za socijalni rad koji su i tekako svesni svega, ali kažu i sami da kažu mrka kapa. Ima izuzetno dobrih ljudi u tim centrima za socijalni rad, ali oni su uglavnom izopšteni iz porodičnih odeljenja i odeljenja za rad sa maloletnicima. Oni se sami izdvoje iz toga zato što ne pripadaju toj falangi plaćeničkoj nevladine organizacije imaju strahovit uticaj na rad centra za socijalni rad i oni rade po njihovim uputstvima, u stvari, a ne po zakonu. To mora da prestane, jer centar za socijalni rad je državna institucija koju mi plaćamo. Država je plaća, mi je plaćamo od poreza, od plata, od doprinosa, država je finansira. Ne može centar za socijalni rad radi po instrukcijama koje su dobili na nekim seminarima, na nekim kursevima, na nekim
online edukacijama. Prosto ne može. Država mora da reaguje i to da spreči. Država mora da uvede jednostavno kontrolu rada centara. Snimanje. Zašto se ne snimaju? Vi možete da snimate policijskog službenika, možete da snimate parking servis, možete da snimate organe opštine, možete da snimate bilo koga drugo osim njih. Oni se toga boje. Navodno, zaštita identiteta ovoga onoga. Ne. To je zaštita njih, zato što tada ne bi mogli da rade to što rade. Pogledajte slučaje iz Baca, pogledajte druge slučaje iz Zrenjanina, iz Kule, gde rade ono što ne smeju da rade. I niko nije odgovarao zbog toga. Niko, najveća odgovornost njihova da ih premeste u neki drugi centar gde će da nastave da rade isto. Prosto, to je takav sistem. To je tako. To je činjenice. To nije moje. Nisam to ja izmislio. To je hiljadama i hiljadama puta do sada ispričano, ali niko nije reagovao. I zato i rade to što rade i radit će sve dok neko ne bude reagovao. Neko mora da odgovara. Takođe, napomenuo bih da su na decu vršili uticaj, iako im je to zabranjeno, da vrši uticaj na stranke. I čak i njihove iskaze su okrenuli, izvrtali, pretumbavali, prećutkivali, nisu nosili, nisu vodili zapisnike. Na djecu su izvršili čak i više akta psihičkog nasilja, time što su moje ćerke, koja je tada imala 12 godina, govorili da ukoliko ne postupi kako joj oni sugerišu i kako oni to od nje očekuju, da će joj tata završiti u zatvoru. Konkretno, evo, pitali su je da li ti voliš tvojeg tatu, ona je naravno rekla da te da voli. Da li bi volila da tvoj tata ide u zatvor? Naravno da ne, zašto bi moj tata išao u zatvor? E, pa tvoj tata će otići u zatvor ukoliko ti sada ne uradiš to i to, i to, i to, i to, i to. A ti, ako ne uradiš to i to, onda ćeš ti ići u dom, a znaš ti šta rade deci u domu, a znaš ti šta rade ljudima u zatvoru, to si trebala da pitaš tvojeg tatu, i tako. To su neke stvari koje su govorili detetu. To je govorio psiholog Centra za socijalni rad Vračar. Ja ne znam kakav je to psiholog koji uopšte sebi sme da da tu slobodu i to pravo da tako nešto kaže detetu 12 godina. Ali dobro, čak su govorili da joj niko neće pomoći, ni njoj, ni njenom tati, čak ni onaj čovek koji je bio sa tatom u emisiji kod Vanje Bulića, da joj niko ne može pomoći, da ona jednostavno mora da se povinuje svemu što oni misle da treba, da... I time su dete izložili jednom strašnom psihičkom maltretiranju. Ubili su svako poverenje u postupajuće organe, u institucije ove države, a istovremeno optužujući mene da sam ja taj koji deci ubija poverenje institucije. Pa sad ja pitam institucije i sve druge, njihove nadzorne organe i sve druge institucije u postupku, tužilaštva, sudove, dokle će oni da tolerišu takvo ponašanje ovih jazbinara ovde, ovih ćumežđija, ovih zlunčara koji prosto sebi daju za pravo da rade šta hoće, kad hoće i kome hoće i koliko hoće bez ikakvog osjećaja da će da odgovaraju, ko ih to štiti, ko to njima daje takvu jednu... takav osjećaj da su oni zaštićeni od svega i svakoga. Niste, gospodo, zaštićeni, istina će isplivati kad tad. Vi ćete morati da prestanete da radite to što radite. Ili sami, ili ćete biti naterani. Vama mora da se oduzme pravo da odlučujete o tuđim sudbinama, da trgujete tuđim sudbinama i dečijim suzama. Mnogo ste ljudi, mnogo ste dece, mnogo ste života i porodica upropastili svesno i namerno. Sram vas bilo. Sram da vas bude.